A kako se bude trijatlonci? To nas zanima ovog jutra i zato je Jelena sa njima. Jelena, imamo i pitanje kada oni uopšte ustaju, kako izgleda njihov trening, trčanje, biciklizam, pa onda plivanje. Šta ih najviše razbudi, šta ih najviše umori? Nataša, moja pomisao prva ovoga jutra je bila da smo se mi prvi probudili, međutim situacija je drugačija. Trijatlonci, verovali ili ne, ustaju pre nas. Dakle, oni su u 4 već na nogama, ne smeta im dalje ponedeljak, utorak, sreda, vikend. Dakle, oni su u 4 na nogama i dolaze da iskoriste ove prve sunčeve zrake za trening. I sada možete vidjeti, dakle, oni su tu već na biciklima i Darko stiže do mene. Darko, dobro jutro. Dobro jutro. Da li ste se već umorili ili je tek krenuo trening? Jutros je bio lagan trening u odnosu na jučerašnji dan. Danas je ovo ovako praktično trening, da kažem, odmora. Jutros je bilo samo 2 sata bicikli i sad krećemo na lagano trčanje. I ja sam čula da je vama trening juče trajao 6 sati. Da li je to inače tako ili je to samo pre takmičenja? Znam da sada idete na takmičenje u Dansku, ako se ne varam. Tako, idem u Kopenhagen. Juče je bio trening od 6 sati, znači bilo je 6 sati bicikla i sat vremena trčanja, a danas imamo 20 km trčanja. Po sitnica. Mene zanima samo jedna stvar, pre da se obuju druge patike. Ovo su posebne patike za bicikl. Jel možemo da vidimo kako izgledaju? Može. Evo ovako, to je cipela za biciklu, znači ona ima ovu kopču koja se kopča na pedale. Vi ste sve vreme dok vozite biciklu, znači uvezani za pedale i za bicikl. Sada se obuvaju patike za trčanje i kreće koliko kilometara? Pa 20 kilometara danas po planu treninga. I kako izgleda koliko traje sad danas recimo taj trening? Vožnja bicikla pa ide trčanje pa onda plivanje? Danas imamo samo biciklu i trčanje, obzirom da je trka u sledeću nedelju. Znači svi radimo neke različite distance, radimo Ironman distance, to je eto za vaše gledaoce čisto da znaju najteža jednodnevna sportska disciplina, 3,8 km plivanja, 180 km bicikla i 42 km trčanja. Sve ukupno to 226 km, znači ne postoji teži sport na svetu i ono što želim da naglasim, to se ne radi nikako u nekom rekreativnom modu, nego se sve radi jako brzo. Znači jako brzo se pliva se sa profesionalnim plivačima, sa profesionalnim biciklistama se vozi, sa profesionalcima se trči, znači radi sve jako brzo. I uvijek me je zanimalo, moram da pitam, možda vam se neće dopasti pitanje, ali šta je najteže? Jel može da se govori o tome šta je najteže? Da li je to vožnja bicikla, da li je to trčanje ili plivanje? Pa nema teže, ovde je jednostavno sve ljubav. Znači ja volim sva 3 sporta, a i moji drugari takođe, mislim, jednostavno uživamo u sva 3 sporta. I mi imamo da najavimo jednu stvar, a to je 23. septembar u Beogradu. Drugi put je Beograd domaćin u stvari svim evropskim triatloncima. Tako je, drugi put u Beograd će ove godine doći takmičari iz oko 15 država evropskih i svetskih, pardon. To je jedna, ovako Beograd postaje centar trijatlona u Evropi, zato što se trka održava u centru grada, imamo predivno jezero, imamo glavnu Savsku magistralu koja je praktično autoput, koja je zatvorena i most na Adi, koji su zatvoreni za taj događaj. Znači, prošle godine je trka pokazala onako jako velik potencijal i ove godine imamo preko 500 takmičara prijavljenih. I vi posle ovoga idete na svoj regularni posao, ako se ne varam. Tako je, idem na regularni posao. Vidim da su kolege već otišle, ja bih trčala sa vama, ali danas mislim da nisam baš adekvatno odevena. Pa dobro, sledeći put možda se dogovorimo pa za neki trening ovako. Dobro je za razbuđivanje. Pošto 20 km mora da krene što pre. A jel trčite na posao posle ili kako? Ne, moram da se istuširam pa onda. Ništa, prijatno, doviđenja. Prijatno. Dakle, Nataša ne trče na posao, prvo idu do kuće da se istuširaju, pa tek onda kreće puno radno vreme, dakle 8 sati je za njih, a sada evo možete videti, pripremaju se i trče, mogu slobodno da kažem, ozbiljnu kilometražu, možda bismo mogli da im se priključimo pa da probamo i mi taj trijatlon, mada je meni čini se plivanje možda najteže. Prijelo bi nam sad svima, hvala ti.